Dobar dan želim svima i drago mi je da se vidimo na još jednoj epizodi na mom YouTube kanalu Nešto se sprema. Dobrodošli! Dragi moji, po meni današnji recept je jako interesantan i to iz mnoštva razloga. Jednostavnije, brže, ukusnije, nema šanse da bude ništa. I plus praktične savjete koje ću ja da kažem na kraju epizode, tako da vi pogledajte današnju emisiju jako pažljivo i do kraja. Kao što vidite, imam jaje, imam brašno, imam sol. Šta ćemo da pravimo? Normalno neko testo. A šta će tu renda? Pravilno. Zato što je to bakin recept od naše bake Mileve. Rendana testenina, bakina rendana testenina i ona to uvek zvala taranica. To ćemo danas da spremamo. Razbijemo jaja. Opa! I lijepo da razmutimo jaja. Dodajemo malko soli, bukvalno prstohvat. Još lijepo da razmutimo i polako dodajemo brašno. Za sad nastavljamo da radimo sa lopaticom, kašakom, viljuškom kao što ja, a poslije ćemo da mjesimo rukama. Iz računa na jedno srednje jaje ja dodajem otprilike 90-100 grama brašna. I lijepo da umješamo. Brašno dodajemo polako dok ne dobijemo željenu čvrstinu testa. Dokle god možemo, mi ćemo to da mjesimo sa nekom alatkom. A poslije ćemo da pređemo na ručno miješanje tijesta, da bismo osjetili željenu čvrstinu. Vidite kakve gustine, čvrstine treba da bude testo. Ali po sastavu vi ste vidjeli da to jaje, brašno i sol. I onda, to je kao testo za rezance. I sad će narod da se uplaša, to treba da rastanjivamo tijesto, pa poslije da sečemo, pa poslije da sušimo. I svako će da se uplaši da radi sa tijestom. Zato je baka nama pravila taranicu. Sad pogledajte, sad ćemo da rendamo testo. I još jedan praktični savjet ako smem. Vidite kako klize daska po stolu, a to nije bezbedno u toku rada u kuhinji. Zato stavljam vlažnu krpu ispod daske. Opa, ništa ne klize, bezbedni smo. Rendamo testo na krupnu rendu i svaki put ćemo da umočimo u brašno. I opet ćemo da umočimo u brašno. I tako svaki put. Naša baka je obično kuvala taranicu u pilećem buljonu. I naša baka rendala tijesto direktno u kipući buljon. Ja ipak preferiram da ja urendam tijesto na dasku. Zašto? Sad ću da objasnim. Svaki put mi smo obmakivali testo u brašno. I kad vi rendate direktno u buljon, vi rizikujete da izgubite bistroću buljona. A pogledajte kakvi pileći buljon ja sam napravila. Vi znate, ja odavno ne kupujem kocke. I ja ne želim da upropastim izgled buljona. Baš zbog brašna koji se sadrže u taranici i bistroće buljona, ja ću da uzmem sito i da stavim potrebnu količinu u sito i da istresem, da odsejem suvišno brašno. Tek sad moja taranica ide u buljon. Kućemo taranicu dok ne omekša. Otprilike to je 5 do 7 minuta. I ona će da se podigne na površinu i malko će da se poveća obim taranice. Ali opet, ovo nije italijanska pasta.
koje, oj, mora da bude al dento i ne smijete da prekuvate, ovo je naše bake taranica i ona se ne boje da bude prekuvana. Ako bude bila prekuvana, bit će još ukusnije. Trenutno sam spremila taranicu kao supu. Iskoristila sam taranicu umjesto rezanaca. A vi možete da dobijete i samostalno jelo ako budete napravili od cele količine taranice, isto tako da skuvate u pilećem buljonu. I onda će vam biti samostalno jelo taranica. A može da bude, ako otkuvate u kipući vodi, jednostavno vodi, kao dodatak nekim obrok salatama. Probajte, eksperimentišite. Supa sa taranicom je spremna, samo da dekorišem malo sa peršunom. Ako je ostalo narendane testenine, taranice, nemojte da istresate brašno, ostavite samo da se osuše. I bit će vam zaliha za drugi put, jednostavno spas za zaposlene ljude. Eto vidite, ja imam osušenu taranicu. Znači, ona se suši u brašnu, a kad već se osušilo, onda ću da istresam isto preko sita svo to brašno. I možete dugo da čuvate ovako testeninu koju ste ručno sami kod kuće pripremili. Dragi moji, danas smo spremili po bakinom receptu taranicu kao supicu. Sigurno sam i malo djece i ljudima u godinama to će jako prijati. Po ukusu liče na valjuške koje sam ja vama pokazivala ili neko će da pomisli, a to kao italijanske njoke. A u suštini to je srpska testenina po bakinom receptu taranica. Probajte tako nešto da spremite kod sebe i ima da se oduševite. A meni javite u komentarima, ja ću vama biti zahvalna.